Znate, novinari su uvek skloni negde da stavljaju bombastne naslove. Mene posle toga zovu iz Kurira, pitaju je li bilo na sednici Centralne otadžbinske uprave, da li je bilo sukoba. Ja kažem, nije bilo sukoba, ja sam kulturno i civilizovano izneo svoj stav. Na sednici stranačkog organa i na tački dnevnog reda koja je bila, kako sam rekao, dakle, analiza izbornog neuspeha, naslov u Kuriru Šarović potvrdio, bilo je sukob. Znate, onda kad sam podneo tu ostavku, oni pišu Šešeljeve gorile sprečile Šarovića da uđe u stranku. Bilo je dvojica ljudi koji stariji tu negde pred penziju koji su bili u zgradi. Bio je dvojica iz obezbeđenja ličnog Šešeljevog, jedan koji ga vozi i drugi iz ličnog obezbeđenja ispred. Oni su stajali možda 5-6 metara dalje od ulaza u zgradu. Kad su me videli, ja kažem, gde ste bando? Jedan je požurio, ja sam rekao, pa mi ću pobogu, ja neću da ja nisam ni došao da ulazim na silu, ja sam znao da je meni zabranjen ulaz. Šalio sam s njima, ja kažem, je li mi dalje zabranjen ulaz? Oni kažu, pa šta ćemo? Dakle, ja sam s tim ljudima pozdravio. Nemam ja razloga niti njih da mrzim, niti ih mrzim, niti bilo koga drugoga, niti sada da izigram ja neku žrtvu kako su mene Šešeljeve gorile izbacivali, ali to jednostavno nije tačno. Dakle, pozdravio sam se sa tim ljudima. Ja razumem da oni rade svoj posao, da ga rade za platu, da je njima rečeno da ja ne smem da uđem u zgradu. Rekao sam, dobro, pošto ne mogu, ja vam dva primjerka moje ostavke, molim vas da odete tamo da udare prijemni pečat i da mi vrate jedan primjenak. Sačekao 5-6 minuta, valjda dok oni gore nisu razmotrili ostavku. Krajnje kulturno, ljubazno, civilizovano sam to i napisao i nastupio. Pozdravio se s njima, zdravo, zdravo, i okrenuo se i otišao. Ali kažem, do sada su na političkoj sceni u Srbiji ti razlazi uvek bili praćeni sa mnogo ljutine, sa mnogo gneva, sa mnogo ružnih reči. Ja nemam potrebe zaista za tim, niti bilo koga mrzim, niti sam, što je veoma bitno, znate, neki su i to očekivali, sad ću ja zvati odbore, ljude, povlačiti, ko će sa mnom, ko neće. Nijedan jedini broj telefona nisam okrenuo. Zašto bih to radio? Uvek sam, da kažem, gadili su mi se oni koji su to radili. Da budu deo jedne organizacije, pa da onda onoga trenutka kad je napuste, zovu svakoga koga imaju u telefonskom imeniku i kao prevlače da ide sa nam. Ko bude, kao što sam ja slobodan u svom izboru, tako je svako drugi u Srbiji slobodan. I onaj ko se nikada nije bavio politikom, i oni koji su bili u Srpskoj radikalnoj stranci, i oni koji su bili u nekim drugim političkim strankama. Ko bude u idejama koje ja iznosim, prepoznao nešto dobro, taj će se priključiti. Zašto bih ja bilo koga vukao za rukav, niti ja nudim nekome novac, niti ja nudim nekome posao, niti bilo šta drugo. Nudim ideju, nudim način borbe za bolji život u Srbiji, za normalnije društvo, za prosperitetnije društvo. Ko u tome bude video nešto dobro, taj će se priključiti i bit će dobrodošao.